Sve više u poslednje vreme ljudi se okreću u prirodi, zdravom načinu života, fizičkoj aktivnosti, zdravoj hrani. Iako je u početku postojala doza nepoverljivosti, danas se neretko čuje i da se koža neguje isključivo prirodnom kozmetikom. Da, koje su prednosti takve kozmetike, da li ima nekih mana i kako se pravi, čućemo u narednim minutima od Nevene Ćirković. Nevena, šta si saznala kada je u pitanju prirodna kozmetika? Upravo to što ste i rekli jeste da sve više, pa ajde da kažemo najpre devojke i žene, preferiraju tu prirodnu kozmetiku. Kako se ona pravi i jel da koje su prednosti, a da li postoje mane prirodne kozmetike, saznaćemo od naše sagovornice Hristine Ristović. Dobro jutro i dobrodošla u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našla. Kaže nam ovako, sve više devojke pribegavaju ovoj prirodnoj kozmetici s obzirom na to da raznorazne istraživanja pokazuju da u ovoj industrijskoj ima mnogih sastojaka koje, jel da, ne odgovaraju koži. Koje su prednosti prirodne kozmetike koju ti praviš i da li postoje možda mane u toj prirodnoj kozmetici? Tako je. Činjenica je da su i devojke i žene, ali ja bih napomenula i muškarci, sve postaju luđi za prirodnom kozmetikom. Znate šta, postoji razlika između prirodne kozmetike i kozmetike. Ja lično sam neko ko ne vidi ništa loše ni u kozmetici. Kad kažete da li prirodna kozmetika ima i mane, ima. Prirodna kozmetika, koliko je prirodna, znači da ne sadrži neke veštačke konzervanse ili bar da ne bi trebalo. Ali ti konzervansi ne rade uvek lošu stvar. Taj konzervans čuva naš proizvod od određenih bakterija ili gljivica. Što kod prirodne kozmetike, jel te, nije slučaj. Konkretno ja pribegavam nekim prirodnim konzervansima i konzervansima za koje zasigurno znam da ne štete kako nama, tako ni našoj okolini. Konkretno, mene ako pitate, najveća prednost prirodne kozmetike u, jel te, kad je domaća proizvodnja u pitanju, je to što u svakom trenutku možete da se posavetujete sa proizvođačem, odnosno stručnim licem koji pravi tu kozmetiku. Šta se nalazi u toj kozmetici? Tako je, u svakom trenutku vi znate šta tačno stavljate na svoje lice ili telo. Ja lično sam neko kome je to dosta bitnije, da znam da neko kompetentan i stručan stoji za svake formulacije, nego da eto, samo koristim ili kupim proizvod koji je ime i koji se nalazi na policama skupih poznatih drogerija i apoteka. Ti svakako to znaš s obzirom na to da si farmaceut. Tako. Sad nam reci, da li je rok trajanja te prirodne kozmetike kraći u odnosu na ovu koju kupim? Može biti, ali ne mora da znači. Opet kažem, najpre zavisi od uslova čuvanja. Zavisi od toga, kažem, koji konzervansi su upotrebljeni. Jako je bitno da kozmetiku čuvate na suvom i tamnom mestu. Naročito ako je u staklenim providnim bočicama. Zato što često neki od tih prirodnih preparata koristi supstance koje podležu nekim hemijskim pojavama samo zato što deluje svetlost na njih, eventualno promena temperature. Tako da, kažem, obratite pažnju kad kupujete da budu to staklene bočice, ali da se čuvaju na suvom i tamnom mestu. Sad smo nešto pripremili da za ovo jutro napravimo. Da. Ti nam pričaj šta pravimo i na koji način, odnosno šta praviš i na koji način praviš. Pa evo, ja lično sam jako luda za tim prčkanjem kod kuće. I sad sam ja počela da delim i te savete na društvenim mrežama kako da napravimo same kod kuće tako svašta nešto zanimljivo. Recimo, kako da skinemo kafu sa fleku od kafe sa tepiha, kako da očistimo srebro, kako da napravimo same masku za kosu kod kuće. A sad sam recimo spremila da vam pokažem kako da napravimo domaći mekšivač za veš. Jako je jednostavno, samo stavimo u teglicu ili flašu staklenu pola teglice sirćeta. Redovnog alkoholnog. Tako je. Pola destilovane vode. Pola destilovane vode. I dodamo 20 kapi mirisa etarskog ulja po sopstvenoj želji. Ti stavljaš? 7, 8, 9, 10. Ja sad stavljam eukaliptus i limonovu travu. Recimo, jako lepa kombinacija. Jako lepa kombinacija je i menta, ruzmarin.
Dobro. I to može tako da nam stoji u kupatilu, slobodno, bez ikakvog ograničenja. Koristi se isto koliko je redovan omekšivač. I to je to. Nema bojazni od alergije. Sve je tu, sve imamo u kući, tako da... Hvala puno. Evo za kraj jedan zaista praktičan savjet kako da od sastojaka koje verujemo da svaka kuća ima, možete da napravite omekšivač za veš i da nemate bojazan da će se da će dobiti neka alergijska reakcija na koži. Hvala još jednom puno i toliko od nas za ovo jutro. Hvala ti, Nevena, najlepše što si bila sa nama ovog ponedeljka.